Nikola, o tome sa vama nikad nisam pričao, ali evo sad ću, ova dva momka su me asocirala na to da ste veći deo radnog veka trenerskog master čovek proveli sa mladima, s mlađim selekcijama. Ovo sad ovde vidim da ste napravili dobru atmosferu, svi ističu dobar ambijent, dobre igre, veću borbenost. Šta to za vas znači u nekakvom vašem rastanju kad je trenerski posao u pitanju? Ja iskreno volim da radim sa mladim igračima zato što mnogo veći uticaj na njih može da se učini u smislu da se promene, neki da budu promjena, bolju, tako. Da se posle nekog vremena zajedničkog rada vidi njihov napredak. Kod starijih igrača postoji manje prostora za to, tako da kod njih koristimo taj kvalitet koji već imaju uz neke minimalne promjene. To je što se korekcija tiče, međutim, što se vašeg pristupa, autoriteta na sve njih, sve to dobro i ja bih rekao, to sam konstatovao, naravno, Dejan Čelar ima svoj karakter, svoj način rada, ono što je nedostajalo ovim fudbalerima, o tome smo on i ja pričali, to je više energije, više žustrine, više one pozitivne drskosti, krvi koja sve ukupno nedostaje pirotskim sportistima. Previše smo dobri. Imam utisak kao ljudi, imam utisak da ste vi tu malo uneli nešto novo. Pa ja sam isto pre nego što sam došao video da fali tih detalja o kojima vi pričate. Pokušao sam da ja sam doprinesem, pokušao sam za ovih mjeseci i po dana zajedničkog rada da probudim kod nekih igrača koji verovatno to imaju. To je uglavnom do igrača, ali pokušavam da kroz vežbe i igre probudim to u onim igračima koji to imaju. Sigurno da naša ekipa može da bude bolja ako bi jedan ili dva igrača doneli tu agresivnost i sportsko drskost o kojoj pričate, ali bitnija je stvar da su naši igrači pravi ljudi, pravi sportisti, bez obzira što nismo pobedili posljednju utakmicu, kad oni daju sve od sebe, kada se ne štede nijednog trenutka, kada poslednji atom i svoje snage i kvaliteta i svega onoga što znaju daju na terenu, ja tu nemam šta da im zamerim, nikad im neću ni zameriti. Šta je moja misao još? Prva liga je drugačije takmičenje, mnogo jače, ima svega i svačega pod navodnicama ili tako. Ima recimo, videli smo tu, protivnički igrači kada imaju pozitivan rezultat, oni leže, traže svaki trenutak da ukradu vreme. Imam utisak da na tom planu ovi naši treba više da uče i više veruju u sebe. Ako me pitate zbog ove poslednje utakmice i poslednjih 15 minuta, pošto je izgledala, dosta je bilo prekida i protivnik je koristio svaku priliku da odugovlači kako bi prošlo vreme, ja od svojih igrača taj način igre nikad neću tražiti, ne želim da se tako ponašaju. Opet polazim od nas, znači polazim od sebe i od nas, mislim da smo imali pozitivan rezultat i da smo morali u najmanju ruku da ga zadržimo, da ne kažem da ga uvećamo s obzirom na te prilike, ali u najmanju ruku dozvolili smo dva puta da nam u toku drugog polovremena priprete i ta jedna od te dve šanse su postigli pogodak. Mislim da i igrači su takvi da ne treba tu puno promene u tom negativnom smislu. Mislim da su oni pravi, da su sportisti, da treba da nastave. Ne, ali mislim, izvinite, na sva dozvoljena sredstva. Sudi je to, kabel je ovde ukrao sigurno 10 minuta na ta ležanja. Ja ne kažem da oni sad lažu, ali do cilja treba stići svim što sudija dozvoli. Tako je, pa razumeli smo se. Nekad opravdana, nekad neopravdana sredstva, ali ako pitate me generalno za ovu poslednju utakmicu. Pa dobro, i generalno i na poslednju utakmicu. Ja ih znam dobro, dugo ih pratim. Da, mnogo je, pazite, mi smo evo za mjesec i po dana imali smo nekoliko situacija gdje smo uspeli da preokrenemo rezultat. I u Kruševcu i protiv Žarkova gdje smo bili u minusu pa smo preokrenuli. Tako da ja i pred ovu utakmicu znao sam ako dođemo u situaciju da jurimo rezultat poslednjih 20 minuta, znao sam da možemo da uđemo u problem i predvideo sam ovakve situacije. I igrači su bili spremni za to. Međutim,
Fudbal je dosta nepredvidiv. Jasne. Dovoljno je jednom da se pređe centar i može da se napravi da to izgleda onako kako ne želite. Tako da mi ćemo nastaviti. Ja sam isto optimista što da igrate fudbal. Tako je. Da. Tako je, i da budemo pravi sportisti, a ovaj biće i bodova, biće i golova. Sigur. I u tom pravcu radimo. Biće i radosti i tuge. Konkretno što se igrača tiče, Đorđevski tamo uđe i počne da igra, enoga otišao ponovo za Skoplje. Vidim Boža Mančić ga danas nema, rekao mi fizioterapeut da ima temperaturu, ali nije ništa strašno. Pred Jagodinu sad, danas je sreda, trenirate nešto ranije, u petak se igra, sve nekako skraćeno. Pa, utakmica je u petak, mi smo u poslednje kolo odigrali u nedelju. Da. Savez određuje termine utakmica, tako da tu smo mi, samo možemo da ispoštujemo to. Marko Đorđevski, da, otišao je na okupljanje mlade reprezentacije Makedonije. S jedne strane to je čast da Radnički ima reprezentativca, međutim mi na toj poziciji pravog centralnog napadača osim njega nemamo, tako da koristimo druge igrače koji su na raspolaganju, ali sigurno nam je to hendikep i zbog tima i zbog njegove igre. Jeste, vrlo je bitan kontinuitet i on taman kad se vrati, treba mu kolo dva da se vrati u ritam, a onda posle dve dobre odigrane utakmice opet ide u reprezentaciju. Mislim da na pauzi koja pred nama mora se razmišljati o tim stvarima da ne dolazimo u situaciju da budemo bez centralnog napadača, jer će proleće sigurno biti još teže u svakom smislu te reči. Boža Mančić nema temperaturu, ali ima kijavicu i na poštedi je. Vidjet ćemo da li ćemo na njega moći da računamo u petak. Imamo određene probleme sa još nekim igračima koji su danas trenirali, ali nisu fit do kraja. Nisu, ima rovitih, međutim ovi momci su svjesni situacije i svjesni su koliko znače samom timu i toliko sam zadovoljan kad provedem svaki dan sa njime, kad odemo trening i kad igramo utakmicu, jer oni sebe ne štede, puno daju sebe na svakom treningu, na svakoj utakmici. Verujte mi da tu ima povreda o kojima se i ne zna, ali spremni su zbog ovog kluba da stisnu zube i da daju poslednji atom sebe. Ja sam rekao momcima malo pre, to je neka tradicija, jeste, tim se menja, sastavi drugačiji, ali postoji tradicija da Radnički uvek igra dobro u Jagodini. Ajmo da i ne menjamo. Mi ćemo se potruditi i daćemo sve od sebe.